Izdrži, Miksi. Dobro je, Miksi, možeš sad da pustiš. Nekad možeš da ispoliraš kran, a on sad ne može da ga pusti, njemu se oduzele ruke, kralju. Sam ga vozi, znaš. Ili mu fale još 3-4 za seriju. Zamoli samo nekog ovaj kolega što vrti ovu kameru, lutajuću kameru što ide po studiju, da vam opet objasnimo, ako mi nije jasno, to je jedna konstrukcija izuzetno velike težine. Zamoli samo nekoga posle, kad budeš, žalio mi se isto jedan tvoj kolega, nećemo reći koji, kad budeš išao u toalet, samo mora neko šlic da ti je otkopča. Nećeš imati snage u rukama. E, ali lako vam je znati koji kamerman radi za kranom. Da. Ovaj najkrupniji, on ti je tu. Tako je. Za njega misliš da mu je ta desnica pojačana iz određenih razloga, međutim, to je od krana. E, evo ga kran. E, ovaj čovjek iza njega ne možete snimati jer je prekrupan. Tako reći. E, to je to. I ovo sad još traje, ovo vidite, vi vidite pola, razumeš, i onda još je toliki, što bi se ono rekli. Dobro. Deca, svi sedme. Okej. Ma mislim, mora s obe ruke da ga drži, ne možda vrlo. E, dobro. Pivo smo, svi tu smo, kao nekada. Svi su tu, kao nekada. Jesi dobar? Ti? Dobar. Lepo izgledaš, ono, do vrata. Od vrata na gore, onako. Šišat ću se polako, zato prilično se šišam oči. Samo nemoj da ti prave te frizure, brate, više. Nego šta da nosim? Rekao si mi nemoj rep, nemoj ovo, nemoj... Šalim se, izgledaš kao da neki mali tarzančići koriste to kao lijane. Da. Izgledaš kao da se... Tarzančići, da, dobro ste čuli. Izgledaš kao da ti se neka baš mlađa sestra, ono, nisi mogao da je kažeš nemoj. Neka, ajde, dobro. Da, to tamo bilo pred emisiju, rekao, ajde, ući ću. Da. Ućemo dalje. Izgledaš kao ono nekad što smo pravili od pertli za privezak za ključe. Mislim, to ti. Dobro, neće miš, ajde, postiću vam. A? Šalim se, dobro je to, fino je, zezam se ja, nego da volim, da te nedostaje se. Nije nego djevojke mi stalno govorilo da sam Scott, i onda sam htio da budem Travis Scott. Ispoštovan. Ipak si samo Scott. I dalje sam Scott. Šalim se. Candy Panda zajedno sa vama, Dr. Candy, Dr. Panda. Imamo li highlighta da gledamo to, da vidimo što je zašalo? Imamo i... Zašto će ljudi glasati? Da, imamo, da, zašto će ljudi glasati. Na 067-7300-300 nas zovete i zovite nas tokom gledanja highlighta, da bi nam na kraju odgledana sva tri highlighta vas uključili. Vi rekli koji vam se sviđa i onda komentarisali sa nama teme koje vas zanimaju. A prvi je Kristijan i Kristina. Kristijan i Kristina? Da. I mislim, ono... Da li su njih dvoje onda... Kikice. Dobar. E, ova je dobro. A, ova je dobro. Jao, pokidaći. Ne, ali sam htio da kažem, ono, kada si prvi put još kad smo krenuli u svu ovu priču oko njih dvoje, pošto ih nismo puno prozivali, kako neki kažu, da je smislio se na ovu foru, okej. Da li ti misliš da su se njih dvoje možda previše upleli? Dobar, dobar, dobar. Nemoj sad... Evo, odavde još gore, kevim. Šta li se, mnogo te volim, majke. Ajde, gledamo to, kiki, kiki. Ajde, kikice. Papir, nije vlasno, malo mi se prema. To je samo, evo, sad se prije. Sad se prije. Ti ćeš se prepastiti. Nije, praviš nam. Znam je. Stavila ruke na zidu i odbirala se. I radi ko sam. Pa nije samo porniči. Ne snimamo za nije. Pa će nas obliziti. Ruke. Da smo spamali, sad se sjetio i kaže, jesi ti nešto radio, što je radio, da mi spavao su. Pola je bez kamere, a ja na jednom mjestu je bilo. I kasno je ustanovljeno. Tako sada malo više spavam od kako se s tobom družim. Kao da sam našao mir. A, eto, sad sam saznal da su bili zajedno, a provalio sam da su provalili. E, ja razvalim da skrivim u štek.
Samo. Nećemo se... Nećemo se ljubiti, nećemo da se venčavamo. Recite mi, da li ćete vas dvoje da ozvaničite vašu vezu? Vidiš da mi se ljubi. A kuda se ulazi u te štete? Ma ne mi verujem. Kroz pub ili kroz ekonomsko? Veza ne postoji, kakva veza. Emotivna mislite. Ako postoji neka emocija, ja sam uvek tu da tu stavljam neke rampe i da uvek govorim o godinama. Razapit će te na prstu, vidjet ćeš. Evo, može da mi pogledaš potrebno se istušenim sam tamo. Sad ne čekam ga. Kasno mi. Kasno mi. Hoćemo da se objašnjamo šta smo radili. Da, da, ona mora da se izjasni. Da, on to meni u poslednje vreme on stopno bacio, ali ja zaista nemam zašto da se izjasni. Ja muško ko muško sprdnja, a ti ćeš proći kao bosa putra. Tanak štek, smešan. Ovo je ozbiljno štek, ali pao je. Haos. Pao je štek. Nekako to zvuči je. Kao bi pojterežno. Pa da, pa evo, ne osjećam ništa, pogotovo u ovim trenucima kada ispada ovako, ne znam nikako bih to nazvala, mislim, bez veze. No. A štekijana! A dete, pa nisam uopšte znao da je bio sam. Ti momenti kada on može da prepozna neku iskru, jesu momenti kada se ja iskreno nasmejem nekim stvarima. Ona, ispiški se, ti se okupaš, operete ruke i nazad. Što ste ga kopali? Zbog koga? Pa, iz radoznalosti. Ja, čorba, ja sam rastao na drvetu. Pa, što me pitaš onda? Ne vidim, nema više nikako. To je najjača, znaš, to je najjača odbrana. Kao Kristijan i ju. Ti možeš da mi budeš otac. Vidi kako spava. Ne može to bez toga. Kad hokla radi, vidi. Ko beba. Zadovoljno, bre. Da, dobroveče, dobrodošli, eto, kratak Rikelme iza nas. Pre toga prvi highlight ili ti predlog za koji ćete imati priliku da glasate odmah nakon ovo što odgledamo i preostala dva. 0677-300-300, prijavite se za kviz, uzmite vaše mesto odlazak u neverovatnu. Buildujemo tenziju. Destinaciju za relaksaciju, Candy. Vrnjačku banju. Cepter, hotel Vrnjačka banja. Za vas. I vašu najbližu osobu. Spa. Bazen. Totalno ludilo. Dva restorana. I sad ono nabraja šta sve još ima. Ok. Malo ste se isprimali nešto. Izvinjam se. Ajde, nastavi. Izvini. To je to. Izvinjima te, molim te. Dobro, dobro. Zepter Hotel Vrnjačka Banja, uglavnom. Lagano, da. Zepter Hotel Vrnjačka, zapratite tamo na Instagramu, izaći ćete na ekranu u nekom trenutku, zato zovite 0677-300-300. Evo ga, Miksi, ja nisam, šta sam, uzimao ovaj ekran. Znao da će biti ovako glupo, ovo ne bi. Šta kažem? I otkud, Miksi u fazonu, otkud ja ovo mislim? Zbog glupih porakina. Sad će film. Eto, večeras film koji ste mogli da vidite počinje za 5 minuta. Program se prekida. Iznenađenje! Neće biti u 11, nego sad odmah. Sorpresa! Da, pola 9 sati, vreme za film. Dobro, gledamo dalje. Highlighte da bi ovaj mogli posle da pričamo i to. Šta je dalje? Šta je sledeće? Maja i Janjuš. Nemoj da pričaš. Maja i Janjuš. Neko pričanje, 100%. Da. I onda su oni tako... Baš su se ono... Pa, ispričali. Ispričali su se, pa na šta je to? Ko što nekada imaju momente kad se ispričaju da. Ono njihovo u rehabu, četiri oka. To je to. Pa ono što smo imali neka, recimo, Miljana i Zola, kraj pregleda dan, tako neko pričanje su i oni. Ti misliš na pričanje? Kao kad nemaš srpsku tastaturu na telefonu pa napišeš pricanje. Pricanje. Samo si promašio jedno slovo. I preskučiš nekad. Ali u suštini. Znači, jesu se oni ispricali?
Ispricali su se. Ispricali su se? Da. Pa dobro, treba se vakcinisati. I vi se ispricajte, treba se vakcinisati. Budimo odgovorni. Korona i dalje tu, budimo odgovorni. Idemo na sljedeći highlight. Druže, tri puta dnevno dobre, imaš mir. Seks sa djevojkom i ona ti pita četvrti put šta ti je. Šta seks? Ne kunem ti se, pa to nema niđe na svijetu, šta? Brat. Kaže, šta ti je deda? Ja sam osušio. A, osušio? Ja sam osušio, kunem ti se Bogom. Osušio se, djevojka me satrijala. Sjedi ovdje da jedem, ajde. Znaš, tri puta imaš dnevno seks i ona ti pita četvrti put šta ti je deda? Boga mi, eto, da Bog da mi Bože šta me snađe s ovom budalom. Je pak nije bila štamparska greška. Deda da. Deda, deda, deda da. Poklon da. Deda, deda poklon da. Ne silazi. Ne sila, ne sila silazi, ne silazi. Jebo. Znaš ono, znaš je, u Leskovcu će znati. A i kogod je bio na pijaci ikad će znati. Ili negdje kod ono ima znači, nešto ode na selo, brat, sve vreme, razumeš? Pa znači ono kad suše papriku, pa je stave negdje. E ja zamišljam da je tako, brate, ovo. Pa mislim, on je to i rekao, kaže, to ja sam rekao. Sušio. Mada, pošteno iscijeđen, može se reći, ono... Ma vidi. Vidi, mislim. Ma vidi, treba tamo, ja mene ne bi čudilo sad, evo, drvo mi druka već nešto za sutra. Au, druž! Ono, bio mrak kad su počeli klip, kralj. Svaka čast čovjeku. Svaka čast. Svaka čast. Ne treba opuštati u emisiji Candy. Pa ne mislim, poradili znaš, zašto? Smo malo. Jer ja vidim sad ovdje neko nešto onda ne radi kako treba, a sve mi se čini da sam taj neko ja. Razumeš šta ću ti reći? Dobro, sad je sloš. Da. A ljudi dobijaju ideje, onda kao vidi ovo, a ovaj moj. Na. Ako je ovaj djeda, šta sad, si ti? Sad idu očekivati. Šta si ti, sad lepe? Sad su se sve žene okrenule i rekle vidi Janjuš. Pa vidi, vidi. E pa dobro, možda se štipaju i čupaju, ali druže, kad je, razumeš? Ako je on deda kralju, šta smo, ja ne znam, mi smo brati kornjač. Ja ne znam za tebe, ali evo, ja ću sam u svoje ime reći dinosaurus. Slažem bi si svak, ali opet Maja, koja i posle tri, što on kaže, kaže... Ma čovjek bi rekao nimfo Maja, brate. Ne znam. Top, top, mislim, za jedan highlight onako top. Jel sme ovo da se pušta u 25 do 9? Ne znam, ali prijatno ne, svima koji večeraju sad. Nema veze. Jebi ga sad. Vidi, možda smo mi nekog i postakli za sad, naš. Postakli? Postakli, postakli. Pošto, naš. Pot, ma idi bre, druže. Znaš li, kako li miriše rehab? A, boji me izlazi iz onoga tamo, brate. Njemu će trebati rehab zbog rehaba. Da, morat će novi rehab. Na infuziju, družom, mora da izađe na infuziju. Daj, vidite tamo, čovjeku nije dobro, brate. Au. Sve pet, svaka čast. Pa nije pet, tri. Četvrti put mu rekao šta ti je deda. Da je bilo pet, možda bi ona rekla da je okej. Ona bi rekla onda, razumiš? Svaka čast, braću. Samo tako nastavite. Što se kaže, grebite se do mile volje. Dobro, šta je sljedeći? Ako nije ovako upola zanimljiv, neću ni da gledam. Ne znam. Ja mislim da mi imamo pobjednika, ne mjeseca, nego možda cijele sezone. Ma, svršeno je sve, druže. Ajmo na sljedeći. Ništa me ne zanima što se ovdje.
odavno nismo imali bolje highlightove. Prvo to, znači ja... Vidi, sad misli kakvi će pregledi biti kad su highlighti ovakvi. Ovo su znači highlightovi vikenda, ljudi. Ovo su ljudi radili za dva dana. Mislim, ali glupo je bilo, to je ono što su svi govorili caru. Nemoj da vrijeđaš Aleksandru i on joj 100 puta govorio ti si kokoška, ti si guska. Petao, čuo, da provjeri čovjek, znaš. Nije trebalo. Ali nije mi prijatno. Treba birati riječ. Ja ne znam što ona nije otišla da se posavjetuje s Majom kako se davi pevac. Realno. Zumeš? Mada, ne treba da se posavjetuje, vidiš, Maja nije uspjela iz tri puta da ga zadavi. Da. Znači, možda i ne treba dobro, sa Majom. Dobro, vidiš da je ovo dosta ličilo na to, samo u varijanti da. Bez... Razumeš, kao... Kapiraš? Dobro. Neverovatno. Neverovatne stvari.